Pa i sad ja slušam onog lažova Kristijana. Znaš, njegova kafana, ja kad si imao milijune, u njegovu kafanu niko nije ulazio. Pa to nije tvoj problem, to je moj problem. To je moj problem. Ja kafanu držim za mene, ne za tebe. Evo tu gdje ti kolega sedi, na tom trosedu, tu je on spavao mjesec dana. Ja sam ga hranio mjesec dana. Ja sam ga vozio na masaže, ja sam ga pre toga vozio u Erdut, pa ga sutra dan vratio, vozio kod babe na masažu. Žena mu je 17 čašenja uradila, tu je kod mene spavao, od mene je otišao, pa su ga trebali uhapsiti, pa sam ga ponovo vozio za Bačku Palanku. Znači, ispričao sam jednu istinu. I on sad, da će taj Matori, taj Kurton lažo ovo ono, ne znam ko je od nas lažo. On lupeta, cijela mu se država smeje, on lupeta tamo, gomila mesa, razumeš, lupeta bez veze, glumi cirkusanera i sad on kao mene blati po nekim tamo. Ne može on mene da blati, ne može on mene. Mene takav čovjek ne može da uredi. Ili onaj Dafina, došao je biciklom ovdje kod mene, on živi u Vinči, kod brata. Nema jedan ni kuće, ni kućišta, da ga brat istera, mora da spava pod mostom. On je u neko pola uniforme, pola civila, došao je, zvao me, pukovniče, mogu doći kod vas, dođi. Ja ga se i ne sjećam, nije ni bitno da li on bio u gardi, da li ja, nije bitno, ja njega se ne sjećam. Možda ja nisam bio u gardi, možda je on bio, ja nisam bio tamo, jel? Ali ja se njega ne sjećam. Ovi meni objašnjavaju da je on i dobio nadimak Dafina, zašto je bio na obezbeđenju kod Dafine Milanović, jel? Da ga jedino po tome i znaje, ali o tom potom, ja... On sad priča šta taj Matori, šta on, šta će on jedan da priča. Sve što ima, ima taj bicikl i ima pančevački most pod kojem možda spava. E to je to. Tači, čovjek ima 50 godina, ni kučeta, ni mačeta, proveo pad godina na robiji, ne znaš ni za čega, za neke tamo krađe i šta ja znam. I on će sada da mene blati. Ne može on mene da blati. Ne može mene niko. Ja na te njihove laže ne dajem. A opet istina mi isto ne može uvrediti. Sad će neko da kaže, znaš, ja baš volim onog Mihajla što je tako debeo, ćelav, ali ne volim ni sam sebe kad stanem na ogledalo, gledam ono ogledalo i razmišljam da li da se umijem ili da se ubijem. Razumeš? I šta ja sad treba da kažem? Ej, znaš, on mene vređa. Ko me vređa? Istina ne treba da vređa. Istina je takva kakva je. Ja zbog moje dece, unučadi i pravunučadi ne lažem. Zbog samog sebe. Nemam potrebe, lažem. Ja sam to sve prošao, preživeo. Ja nisam Kristijan. Ja nisam Kristijan. On, brate, zarađuje pare na laganju. On priča da ima milijone, nek ima. Ja bih volio da ima ne milijone, milijarde. A to je njegovo. Nažalost, nema, ali dobro. Ja bih volio da ima. Da ne mora da tamo glumi budalu u tom realitiju. Vidi, mala, ja nisam ni siroman, nisam ni bogat. Evo, veruj mi. 100.000 je veliko, da? A milion da ne govorimo. Milion da mi donesu. Čeka, Mile se tamo ne bi pojavio. Milion da mi donesu. Šta ti glumiš budalu? Da ja pored tih kurvetina i one kuličke, debele, krmače i od ovih, da ja pored njih, Bože, na čega ono liči? Na čega ona fabrika guvana liči? Majku ti jebem. Da jedno drugom puše kurčeve tamo i ližu se, jebu mater i to zabavlja srpski narod. Ne, da srpski narod ne bi mislio o svim ovim šta im se dešava, razumeš, oni, brate moj, aj pustit ćemo parove, pustit ćemo zadrugu, onda kad se zaste toga, ej, znaš da je Arkan živ, sad će bi i tako puste nešto i narod. Ja sam zaticao ljude ozbiljne od 60 godina, bleju televizor, gledaju parove i zadruge. Mama i čerka, mama 65, čerka 45, gledaju parove. Pa ja kažem, šta radite? Pa Mile, šta da gledamo? Pa idi, nabi glavu u bunar, majku ti jebem u pičko da gledaš šta rade ti majmuni, to su drogoši, to je sve drogirano, to je sve, i to zabavlja srpski narod. Mi toliko dobri glumaca imamo, mi toliko imamo gde da izađemo. Srbija je jako lepa, Srbija je jako lepa, to nije divlja država, to je jako lepa. Ne, brate moje, sedimo i gledamo parove. Gledamo zadrugu, gledamo Kristijana, gledamo Kuličku i gledamo,
Amidži show, Amidži show, mršu, pičku, matru. Gledajte ozbiljne stvari, gledajte kako će vam deca sutra preživjeti, da ne moraju da idu da diluju drogu i da kradu, to gledajte. Nemoj da vam uzor budu oni, nek vam uzor budu inženjeri, lekari, to nek vam bude uzor. Nek vam budu uzor ta deca što leče tamo od korone, ti tamo lekari, urolozi i ovi za plućne bolesti što leče, nek vam oni budu uzor. A ne da vam budu uzor drogoši, još te trguju s drogom i ti tetovirani. Ja vidi kako se lepo isti trunu, sa ušarena, vidiš mu kožu, ne znaš da li je crnac ili belac, kad je savi stetoviran u pičku materu. Savi stetoviran, Bog, tebo i ruke i noge. Strašno, bre, čuje, to je strašno.